Ja sam se našminkala i ukrasila, ja sam prava šminkarica. I danas ću šminkati Zlatku i njezino veličanstvo. I zato ostanite do kraja videa i pogledajte kako ću ih našminkati. Jer nakon toga nas 3 cure idemo u shopping. I baš smo lijepe, a vi ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal i lajkati ovaj video. Hvala svima, obožavamo vas! Dođite na šminkanje! Iris je rekla da ona ne stigne danas, pa ću vas ja primiti na šminkanje. Evo, imam sve što treba. Dođite pa vidite. Zlatka, idemo, šminkanje! Evo ma, stižem, šminkanje, super! Evo njezino veličanstvo ću prvo našminkati. Šta želiš? Usta, oči, špangice, šta točno želiš? Pa može usta i oči i ja bi neku krunu ili nešto ako i... Ha? Dogovoreno! Samo da izaberem neko sjenilo. Ili možda ovo. Ili ovo. I mislim da ću staviti ove šljokice. Lijepo, lijepo. Malo spreja. Izabrat ću si sada prsten. Koji bi mogla? Toliko ih ima da stvarno ne znam. Uzet ću ovaj. Na cvjetića. Jako. I može kruna. Ova kruna može. Da, ta kruna savršeno. Evo te, ti se sviđa? Moram se pogledati u ogledalo. Wow, super izgledam. Sviđa mi se sve. Zlatka, sada će ti na redu za šminkanje. Spremna? Jufi, spremna sam. Jedva čekam. Zlatka, sad kad te malo bolje gledam, baš nemaš izražena usta. Treba ću ti prvo nacrtat malo bolje usta. Trepavice su ti ok. Oči ćemo malo našminkati. I stavit ćemo nešto još na glavu. Prsten i to je to, može? Kako ti misliš da nemam usta? A dobro, nemamo šminkanja, pa ne šminkat ćeš mi, ali može, krenimo. I evo ruž i krećemo. Da. Evo, našminkali smo usta, idemo dalje. Za oči ćemo koristiti narančastu, može? I da še vidim. Wow, super sam. Njegoj, mogu dobiti sunčane naočale. Jel može ovo? Može, super šumi. Wow, maša frajerića, super mi je ovo. Mogu dobiti neku torbiću. Jel može ovo? Može, odlična je. Ja mislim da sam ja spremna za shopping. Šta kažete, sviđa vam se? Jej! Ičerke, mislim da smo spremne za shopping. Šta vi kažete? Wow! Znači, vidite mene. Naočale, našminkana usta, trepavice i prekrasan šeširić. Ja sam njezino veličanstvo, ja našminkana usta, imam šljokice po očima i prekrasnu krunu. A ja sam žlačka, imam ušća načrtana koja baš i nisam imala. Imam našminkane oči, imam sunčane naočale i imam prekrasnu torbicu. Jupi! I ako vam se svidio ovaj video kako sam šminkala cure, onda ga lajkajte i obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal jer vas očekuje još puno
zanimljivih priča sa nama zumečima. A ono što sam čula, dolaze nam dečki! Jej! Zato se pretplatite i gledajte nas!